Hej mama, da li znaš šta radi tvoj sin? Hej mama, da li znaš ko je sada sa njim? Hej mama, možda strepiš da li je živ? On je kriv. Idem ja da vidim šta Branka radi. Pa polako, polako, pa gosti su u kući, ej. Stani, stani. Drži, drži. Ajde, ajde. Evo tortica. Da. Da. Je. Moraš da zoveš što su djece na selu, a zato nam zašto ne dostaju. Blago vama, vi ste bar mirni. A naše djevojčice se sigurno luduju, ha? E, ko da si znala. Reci, mama. Luduju. Luduju, luduju. Dobro, mama, dobro, evo, mi dolazimo za minut. Za minut, jedan, evo, kreće. Dobro. Dobro, čao, čao. A moja moća. Ma ne može da njima ništa. Idemo, idemo. Ljubija torta, ej. Pa nek ostane curcama, one i onako sutra dolaze. Ja, da. Dobro, vidimo se onda sutra na sastanku. Da. Hvala Bogu, mi nemamo takvih poslovnih problema. Hvala na svemu i sutra obavezno pogledati gledati. Hvala ti Boško i ti Vaša. Ćao, vidimo se. Na ti? Mogao bi malo pomeniti sutra, ha? Razumijem češće. Lako noć. Lako noć. Auuu, kasni. Ćao, ljubavi. Vidimo se na ručak. Ja ću kupovinu. E da, možda malo zakasnim. Imaš u sastanak sa dobavljačima. Znaš ona dvojica ko su neki. Da, a fakture pošalji što prije. Opa, nema problema, dobro. Telefon vam je bio zauzet. Ovo treba da potpišete, a ove da pregledate. I zvao je Slavić iz marketinga, poručuje da se javite do 10. A ja ću na pauzu za pola sata. Nemojte da zaboravite. Treba ja da telefoniram. Moram da se nađem sa Brankom. Zamolila me da joj pomognem oko kupovine. Tako mi se ne ide. Ja ne znam samo kako ti možeš živjeti u njenom malom stančiću.
A da nisi pomislio nekad, onako, malo, da je onjušiš, a? Daj, znaš da samo živim kod nje. Nemoj da zezaš podstanara, i to podstanara u ovim godinama. Nisam ti ja kriv što ne možeš da se riješiš Boška. Daj nešto. Barem 50-icu. Dužan si mi. Obožavam kad mi duguješ. Ćemo otkaz. Vidimo se za 15 minuta. Rezervisao sam sobu. Najbolji krevet! Koga to moje oči vide? Ne mogu da vjerujem, pa sanjac! O, stara moja, 100 godina! Idemo na kafu. A joj, baš sam u poslu. Ma... Dobro, dobro, moramo. Samo nemoj u ovu gužvu, molim te. Znam jedan motel sa restorana, mirno, ajmo. Ajde, ajde! Ajde! Ajde. Ajde. Šta ću ko na barša? Znaš da nigdje nema posla. Hvala. Ajo, ne moraš mi ništa pričati. Meni moj onaj Slavko da ne plaća sobu, ne bi ni ja znala šta bi. Hoćeš se opet da... Kako on prihvata curi? Šta znam, dobar je, dobar je. Radi. Doprinosi. Radi kod one Biljane. Čuš, dobro. Šta je s tobom? Duša se od žene, a nemaš nikoga. Znaš kako, konobarice. Još živi s majkom. Treba baš naći princ na takvu koju. Dan. Sanja. Bravo. Morala bi... Joj, skroz sam zaboravila. Sanja, moram da idem. Javit ću se sigurno, javljam se. Ćao. Ćao. Bože, šta sam rekla? Nisam ti ni broj dala! Halo, Biljana? Gdje je Slavko? Pa ne znam. Vjerovatno na doručku, ne znam. Mora da je svratio kod kolege. A je li nešto hitno? Mislim, mogu li ja nekako pomoći? Ari. Možeš. Jesi li možda primijetila da se on nešto muva? S tom tvojom sekretaricom. Željko? Ma nema šanse. Ma jeste, jeste. Nego molim te samo... Možeš mi provjeriti otkad to traje? Valjda mogu. Da, javit ću ti. Javit ću ti. Kako da ne? Meni si našla glumiti kravice. Ja sam. Da? Šta radiš? Ništa. Nešto kupujem. Možeš misliti, zvala me ona Branka. A znaš ono što Slavko stanuje? Kod njim. I kaže mi da se krešeš s njim. Možeš misliti, glupače. Ma ovaj... Ma nemam pojma, čuj to. Svašta. A kad je zvala? Je li zvučala sigurno u to? Ma da. Skroz uvjerljivo.
I kaže mi da malo pripazim na to. Malo ludilo. E, u stvari mogli bi se naći da ti... Ja ispričam šta mislim o njihove vezi. Hm? Može, može odmah. Doći ću do onog motela kod naše firme. Važi, ćao. Svaljuješ na jednu ženu. Kurvica jedna. Halo, Branka. Željka ovdje, Biljanina sekretarica. Molim te dođi do onog motela kod naše firme. A blizu si? E, super, moram ti svašta nešto pričati. Važi, ćao. E, kad svaljuješ na nju, sada će ova saznati pravu istinu. I to tebe. Dala sam kao da mi je muž. A koliko to traje s tobom? Tak su ga devojčice zvale tata. Ma ne znam više ni sama. Par mjeseci. Govorio da je sa tobom jer mu trebalo ove. A za tebe nije ništa spominjao. Mm-hmm. Kaže samo da mu iznajmiš stan. Da, da, u zajednički krevet. Pa dobro, od nas dvije imam neke korisne. Što tebi iskoristi? Pa tijelo kao i svaki. Aha. Govorio da nije imao nikada bolji seks. Životinja. Ma šta ja više znam. Čak je govorio da će me ženiti čim stane na svoje noge. Pa i meni isto. I šta je ako se riješimo na svog boška? Isti minut se selimo. Čak će i djecu prihvatiti. Bile, daj još jednu, bile. Gospodine moj dragi, ako kažete da ste tek stigli u grad, nije baš pametno da se toliko opija. Kako ćete se snaći? Snađu se ja, snađu. Uvijek se dočekam na noge, a i nisam prvi put u ovom gradu. Se ne snađem dok ne dobijem, znači. Pa nemojte, nemojte, molim vas, evo otićemo kod mene. Možete prespavati, mi... Ima smosta ću ja u rijeku! Nemojte, molim vas, nemojte me plašiti. Vi ste sad u najboljim godinama. Vi ste divna osoba. E, ali ja ne vidim više svrhu života. Nemam se više snage svaki dan boriti. Uzelo mi je život prolazio. Preklinjem vas, ne govorite tako. Evo, zatvaram za pola sata, stanujem blizu. Samo kad se naspavate, sve ćete gledati drugačije. Ne, ne, uzalud ne ubježite. Prespavat ću noć. Šta sutra? Novi pakao. Možete slobodno ostati par dana kod mene. A do tada ćete dobiti tu zaostavštinu, pa ćemo vidjeti šta dalje. Mislite? Naravno, mama i ja smo sami. Prije će nam društvo. Dobro. Kako vi kažete, ali samo par dana. Par dana. Poslije ćemo vidjeti šta dalje.